Srbija nije ostvarila napredak u reformi pravosuđa i u stanju u medijima. Političku situaciju u državi karakteriše odsustvo održive opozicije u parlamentu, što ne pogoduje političkom pluralizmu, a sporazum sa Kosovom je hitan i presudan za evrointegracije. To su neki od zaključka redovnog godišnjeg izveštaja o napretku država Zapadnog Balkana u pregovorima sa Evropskom unijom, ali o tome stavku po stavku u temi jutra razgovaram sa Suzanom Grubješić iz Centra za spoljnu politiku. Dobro jutro i dobrodošli u novi dan. Dobro jutro, hvala vam na poziv. Dakle, to je neka ocena trojka. Malo pre sam baš i Dušana Mašića pitala, to je u školi... Dobar tri. Položili smo godinu sa dobar tri. Ali tako i u Briselu? To dobar ili... Otprilike jeste, jer zvuči kao fraza, ali to je fraza Evropske komisije kad kaže da je izveštaj izbalansiran. Svake godine su godišnji izveštaj izbalansirani, zato što celu godinu prate i beleže i konstatuju šta je to, koje su to oblasti u kojima je ostvaren napredak, koje su to oblasti u kojima napredak nije ostvaren. Pa balans između ta dva daje tu rečenicu, izveštaj je izbalansiran. Znači, to nije... A koja nam je ocena bila prošle godine? Isto je bilo, mislim, 2,97, sad je 3,01. Pre toga isto, oko trojke se vrtimo uglavnom već duži niz godina. U stvari, od kad ja pratim pomno, od 2006. od kad je Srbija krenula samostalno, bez zajednice sa Crnom Gorom, izveštaji su otprilike u tom rasponu. Retko kad su bili malo iznad te trojke. Ali upravo onda Dušan Mašić kad kažemo to je stalno jedno te isto. Ne treba nama Evropska komisija da nam govori kako živimo. Ali treba nam, zato što mi želimo da postanemo članica Evropske unije. To je njihov zadatak da urade. Ne treba nam u smislu da nam otvori oči i da kaže ovo ne valja, ovo je dobro, ovde uradite više, ovde uradite brže. Ne treba u tom smislu, ali je dobro da imate, jer na osnovu ovog izveštaja zemlje članice onda donose odluku da li će se otvoriti neko poglavlje. Na osnovu ovog izveštaja, na osnovu ovih preporuka jasnih, preciznih, vi pravite neki plan za evropske integracije za sljedeću godinu. Tačno vidite šta treba da uradite. I onda na osnovu toga analitičari, političari, evo i juče na N1 i jutros na Novoj televiziji Nova, kažu da ćemo mi tim tempom onda za 65 godina ući u Evropsku uniju. Pa to stvarno nije moguće. Volela bih da znam koja matematika stoji iza te izjave. Mislim, ja bih ga sad pitala, je li to optimizam ili pesimizam? Da. Ne, naravno, to nije tačno. Ne možete samo tako da posmatrate. Ali bit će veliki uspeh ako ove godine otvorimo jedno poglavlje. Njega je najavio komesar za proširenje Verhelje i to će biti veliki uspeh imajući u vidu ne samo izveštaj, nego celokupnu situaciju i u Evropskoj uniji i svuda ako se ne zaustavi skroz proces integracije i ako to jedno poglavlje bude otvoreno. Vidim da je Verhelje pominjao poglavlje broj 8, to je politika konkurencije. To je jako zahtevno poglavlje, to je recimo poslednje poglavlje koje je Crna Gora otvorila. Znači, politika konkurencije je vrlo, vrlo ozbiljno poglavlje. Ukoliko bi to uspeli, ja mislim da bi bilo dobro. A dobro, to ćemo da vidimo. Do toga još ima vremena. Ali ajde, malo pre ste rekli, pravi se balans tamo gde smo napredovali i tamo gde nismo, pa se tako izlači ocena. Ali za članstvo u Evropskoj uniji, koji je deo važniji? Da li ekonomija, investicije, to kako smo se snašli tokom epidemije, ili politička pitanja, demokratija, vladavina prava, mediji? Od kad smo krenuli u pregovore, znamo da su dve stvari najvažnije. Vladavina prava i dijalog Beograda i Prištine ili normalizacija odnosa sa Kosovom. Dakle, to su te dve stvari koje određuju tempo našeg evropskog puta, tempo otvaranja poglavlja i svega ostalog. To nema nikakve dileme oko toga. I sad kad pogledate, neko će reći važnije jedno, neko će reći važnije drugo, ali oba su važna. I bez toga teško napredujemo, kao što vidimo. Prošle godine smo otvorili dva poglavlja, ove godine do sada ni jedno, sa tom šansom da otvorimo jedno. To nije tempo koji garantuje brz ulazak u Evropsku uniju, ali sigurno ne, ni ovu procenu od 65 godina. Tako da su zapravo, ako dobro shvatam, ovo kako mediji prenose pohvale za ekonomiju, a kritike za pravosuđe, zapravo kritike imaju veću težinu od pohvala.
Pa tako izgleda kad čitate ovih 129 strana. Prvo vam u oči upadne, naravno, krenete od političkih kriterijuma, vidite sve šta nije urađeno, na šta imaju primedbe, a onda dok dođete do ekonomije, otprilike nemate želju dalje ni da čitate. A ekonomija, odnosno ekonomske teme, se provlače maltene kroz sva poglavlja. Kao što se i vladavina prava provlači kroz sva poglavlja. Dakle, ne postoji poglavlje koje se ne tiče vladavine prava, a dve trećine svega onoga što treba se uradi jesu ekonomske teme. Zato je važno isto da ekonomija bude dobra. Pa da, ali tu imamo da je država prisutna ekonomija, a privatni sektor sputen u slabostima opet vladavine prava. Država je, nažalost, prisutna meni kao liberalu u ovaj starom negodi kad vidim da je država prisutna svuda. I da naročito u doba pandemije i ove države koje su funkcionalne tržišne privrede, onaj ideal kome mi težimo. Država se vrlo umešala u privredu. U vreme krize, pa dobro. U vreme prvo ekonomske krize koja je bila od 2008. do 2010. 2012. pa zatim i sada u doba pandemije. Dakle, država je prisutna. Država kroz državnu pomoć pomaže i državne i privatne kompanije. Sve su to nove te neke realnosti koje postoje. Da, i onda vidimo to oko Kosova. Dakle, da je primećen napredak u pregovorima, da su održani sastanci na visokom nivou, ali ono što sreću kvari, to je da je neophodan hitan sporazum. Ta reč hitno, to je već bilo u strategiji iz proširenja iz 2018. godine, pa su iz nacrta skinuli ovaj godinu. Predviđali su 2019. kao godinu u kojoj bi trebalo da dođe do sporazuma, pa su skinuli i stavili oznaku hitno. Sada to ponavljaju. Pa onda to hitno i nije hitno. U suštini... Ako se podmera već dve godine. U suštini hitno, ali ima neku svoju dinamiku i pitanje je kada će se doći do tog nekog konačnog, finalnog sporazuma o normalizaciji odnosa, imajući u vidu da trenutno dijalog stoji, da je zapao u neku vrstu ćorsokaka. Sad, ja mislim da bez podrške Sjedinjenih Američkih Država dijalog o normalizaciji nema šanse da uspe, ako ga bude vodila samo Evropska unija. Za sva velika regionalna pitanja bila je podrška Sjedinjenih Američkih Država nezamenljiva. Od Dejtona pa do Prespanskog sporazuma između Severne Makedonije i Grčke. Tako stoje stvari. A stvari stoje i tako da imamo zamjerke za nedostatak dijaloga. Danas piše vlast da prihvati dijalog sa opozicijom ukoliko želi u Evropsku uniju, dakle kao konstanta, ne kao nešto što se dešava pred izbore, stanje u parlamentu u kome faktički nema opozicije. Šta na to kaže? Da li mislite da se premijerka, buduća, sadašnja, da se predsjednik države uopšte štrecnu na takve informacije? Malo pre Dušan Mašić, ako oni kažu pa šta? Ne treba Evropska unija da nam kaže da je potreban opšte društveni dijalog, da je potreban dijalog vlasti i opozicije. To zaista vidimo sami. Meni je malo... Ne znam koji izraz da upotrebujem, ali možda malo i tužno da tri decenije nakon uvođenja višestranačkog sistema mora neko sa strane da dođe da posreduje u dijalogu između političkih partija, između vlasti i opozicije. Znači, to nešto govori o falinkama čitavog našeg sistema ukoliko je to neophodno. Ali očigledno da jeste, da naši domaći posrednici, da ih tako nazovem, nisu uspeli da iz tog dijaloga izrode nešto što bi zadovoljilo obe strane, tako da će opet Evropski parlament, odnosno neki njegovi predstavnici, da dođu i da pomognu da se taj dijalog opet restartuje, da se uspostavi, da to bude normalna stvar. Naravno, ovakav parlament kakav je sada ne oslikava pravo stanje političkog života. Dominantna je uloga jedne partije, jedne koalicije, takva će biti, pretpostavljam, i buduća vlada. Znači, taj nedostatak pluralizma je nešto što mi vidimo. Ali treba se također podsjetiti da opozicija, dobar deo, nije hteo ni da izađe na izbore, da su bojkotovali, ali nisu želeli da učestvuju u izbornom procesu. Da su možda učestvovali, možda bi do nekih promjena došlo, ali sad pričati o tome... Dobro, nisu hteli zbog izbornih uslova. Tako je, pričati o tome šta bi bilo kad je bilo, sada je situacija ovakva i sa tom situacijom treba svi da se suoče.
dijalog treba da postoji na svim nivoima društva, ne samo političke partije, nego i civilno društvo, i akademija, i crkva. Kako onda u tom svetlu vidite formiranje ministarstva za dijalog, mislim za ljudska prava i za društveni dijalog? Da li to potreba da se pokaže Evropi, evo? Ne, mislim da je to naša nasušna potreba. Mi smo već imali ministarstvo za ljudska prava, poslednji ministar je, koliko se sećam, bio Svetozar Čiplić. Potrebno je da vi i ljudska prava i dijalog uzdignete na nivo ministarstva, da to ne bude neka služba, direkcija, kancelarija. Mislim da je to jako dobro i nadam se da će postojati konsenzus oko osobe od integriteta koja će voditi to ministarstvo. Možete da zamislite ko bi mogao da bude to? Pa, novine licitiraju da je Milan Antonijević. Ne bih licitirala, ali mislim da je to dobro i da je potrebno. Isto je dobro ministarstvo za porodicu. Mi se suočavamo ne samo sa egzodusom, kako konstatuje izveštaj iz regiona, čitavog odlaze ljudi, pa i iz Srbije, suočavamo se sa negativnom populacionom slikom. Po procenama Svetske banke 2050. godine ovdje će živjeti 5 miliona ljudi. Imamo najstarije stanovništvo u Evropi. Potrebno je zaista puno napora i drago mi je da će to biti posebno ministarstvo koje će se baviti i tom tematikom, da se ne bavimo od danas do sutra ad hoc, nego da to bude jedna strategija koja će dati rezultat. Pa kad smo kod vlade, pretpostavljam, jeste čitali novine jutros? Pogledala sam na naslovne strane, da. Prva fotografija, ko su žene za novi tim, tu ste vi. Da, videla sam da sam ja tu. Hoćete li biti ministarka? Pa ja se, kao što sam rekla u intervju u Večernjim novostima, upravo zbog raznih fotografija koje su se pojavljivale svuda, ja se 20 godina bavim evropskim integracijama. I zaista mi nije bitno s kog mesta to radim. Pokazala sam od 2014. da ne moram da budem ni u izvršnoj, ni u zakonodavnoj vlasti da bi se na pravi način ovom temom bavila. A niste mi dali odgovor? To je odgovor. I hoćete li biti ministarka? Ne znam. Ne, niste razgovarali o tome? Ne. To kandidovanje preko novina, mislim da ne treba ni komentarisati. Ali kad ste me već pitali, da, odgovorila sam. E pa dobro, jeste sad. E sad, s druge strane, korupcija koja je na visokom nivou i da je sve manje okončanih slučajeva i Krušik se tu spominje. Korupcija, da, usvojen je, odnosno dopuna zakona o borbi protiv korupcije usvojena, mislim, u septembru. Ona treba da ojača Agenciju za borbu protiv korupcije, njene kapacitete da se bori sa korupcijom, ali to je isto nešto što je, što bi se reklo, never ending story, borba protiv korupcije. To zahteva angažovanje mnogo, mnogo većeg broja ljudi i većeg aparata nego što to imamo ili što smo imali i ranije. Tako da sama primedba se ponavlja isto iz prošlogodišnjeg izveštaja. Borba protiv korupcije, organizovanog kriminala. A koja je svrha onda tih izveštaja? Evo, već ne znam koji put ponavljamo reč ponavlja. Dakle, ako svake godine izveštaji izgledaju slično, ako se situacija ne popravlja, koja je, šta je poenta onda izveštaja? Rekli ste da mi hoćemo da uđemo u Evropsku uniju, ali zašto se ne popravlja situacija kad se konstatuje loše stanje? Pa u nekim segmentima se popravlja, u nekim ne. Ali u ovim kojima se ne popravlja, uvek nikad se ne popravlja. Borba protiv korupcije jeste tema koja se... Nasilje na novinari. Sloboda medija, sloboda izražavanja, to su teme koje zahtevaju ipak hitniju reakciju od nekih drugih tema. Ali ostaje i ono što nismo pomenuli, a to je reforma pravosuđa. To su ustavne promene. To je nešto na što smo se sami obavezali 2017. godine. Pa je sad urađen, odnosno revidiran akcioni plan za poglavlja 23 i 24, ali to stoji. Reforma pravosuđa je nešto što određuje isto i borbu protiv korupcije, i slobodu izražavanja i sve ostalo. Tiče se svih ovih tema iz korpusa vladavine prava, odnosno kako smanjiti, ne možete eliminisati, niko to nije uspeo, ali kako smanjiti politički uticaj na pravosuđe, kako, na koji način birati sudije i tužioce, kako ih osloboditi od tog političkog pritiska, ali i tu ima isto jedan problem, ima problem sama Evropska unija. Oni su 30. septembra prvi put je urađen izveštaj o stanju vladavine prava u samoj Evropskoj uniji. Jer mi mislimo da je svuda idealno. Ali nije. 7 zemalja je po raznim osnovama bilo
zbog korupcije, zbog pritiska na sudstvo i tako dalje, označene u tom izveštaju, naravno da nisu srećne zbog toga, ali imate i ovaj indeks Svetske banke, ono World Governance Index, gde kažu 17 zemalja Evropske unije. Znači, vladavina prava je maltene neki opšti problem. Mi naravno ne možemo odavde da rešavamo problem vladavine prava u Mađarskoj, u Rumuniji, u Bugarskoj, u Evropskoj uniji, ali možemo ovde. Dakle, ako smo se obavezali na ustavnu reformu, na reformu pravosuđa, mi to treba da uradimo. Jer mi ne možemo sebi da dopustimo luksuz da imamo još jednu lošu reformu pravosuđa. Imali smo 2009. godine i tada je izveštaj Evropske komisije bio poprilično kritičan, ali sada je 2020. Hajmo da ovaj put reforma pravosuđa zadovolji taj minimum kriterijuma koji treba. Da, nekako nema na naslovnim stranama ovog izveštaja od juče, ali u politici se pojavio autorski tekst Evropskog komesara za proširenje i on govori o tih 9 milijardi. Je li to nešto novo? Ne, to su, koliko sam videla, prenamena sredstava iz IPA 3, iz predpristupne pomoći. Pa to znači da, pošto još uvek evropski budžet nije usvojen, usvojio ga je savjet, ali nije evropski parlament, opredeljeno je oko nekih 14 milijardi za IPA 3, za predpristupnu pomoć za Zapadni Balkan od 2021. do 2027. godine, pa su tih 9 milijardi prenamenili iz IPA 3 i to nameravaju da umesto, kao što se do sada ta pomoć koristila za podršku reformama, sada će biti infrastrukturi, energetici, zelenoj energiji i svemu onome što je navedeno u tom ekonomskom investicionom planu. A s druge strane, osnovaće se Balkanski garantni fond ili garantni fond za Zapadni Balkan, gde bi trebalo da se privuku privatni investitori iz Evropske unije i da onda taj čitav paket ima potencijal da dođe do 20 milijardi evra. Ali vi vidite da će se to realizovati ili će i to ići hitno kao što? Realizovaće se ono, počeće s realizacijom onog trenutka kada se usvoji evropski budžet za narednih 7 godina i koliko vidim već su određeni konkretni projekti, znači čitav plan je spreman. On je trebalo inače bude predstavljen u Zagrebu na samitu onom virtualnom, ali nije. Evo, sad su ga predstavili. Mislim da je to jako dobra stvar i dobro je što komesar Verheljić obići region da promoviše taj plan. Dobro je što se Evropska unija zainteresovala za Zapadni Balkan. Mislim da to ima veze sa američkim interesovanjem? Pa ovaj plan je počet pre nego što su Amerikanci izašli sa svojim planom i pre nego što je ova njihova razvojna banka došla u Srbiju. Ali to pričamo godinama, da je potrebna ta velika izdašna pomoć regionu kako bi izašao iz tog začaranog kruga niskog dohotka, kako bi se približio evropskom proseku, jer mi smo negde kao region na oko 40%, pa i Srbija, na oko 40% tog nekog evropskog proseka i bez nekih velikih šansi da uskoro stignemo taj prosek ukoliko nemamo tu izdašnu finansijsku podršku. To je inače trebalo uraditi još možda pre 10 godina. Možda bi stvari danas drugačije izgledale. Gospođo Grubješić, najljepše vam hvala što ste bili gošća. Hvala vam. Novog dana. Ostanite uz N1.